Zanimljivo koliko dugo mogu da se vrtim bez prestanka. Hej, saberite se. Želim najukusniju tortu. Tortu? Super, napravit ću najbolju. Bilo šta za moju unuku. Nema problema, ja sam profesionalac. Najvažniji deo torte je krema. Moja torta će biti dovoljno visoka i veoma ukusna. Moja torta će biti u obliku srca za moju omiljenu Margot. Uzet ću Kit Kat i malo fila. Nije spalo loše. Dodat ću malo čokoladnih bombona odozgo. Margot će se svidjeti. Ovako, sad ću vam pokazati kako treba da izgleda prava torta. Sečemo na pola. Stavljamo jednu polovinu na drugu. Sklanjamo sredinu. I okrećemo. Šareni fil će učiniti da torta još više liči na dugu. A sad ću to sve obojiti. Malo ću uzravnjati fil i napravit ću lepe, mekane oblake. Yes! Dodat ću male oči i usta. Ovako izgleda pravo remek delo. Ja ću sigurno pobediti. Uopšte nije obavezno da torta bude lepa. Najvažnije je da bude ukusna. Šta, ova gomila čak ni ne liči na tortu? Užas. Nisam još završio. Sada će moje torte također postati lepa. Istopit ću šarenu čokoladu. Dodat ću šljokice. Što više. Devojčice vole šljokice. I sad, najzanimljiviji deo. Pažljivo dižem. Wow, baš cool. Moja torta će sigurno da pobedi. Oho, svaka čast unuče. Nije loša ideja, ali moja torta je bolja. Wow, kakva lepa, sjajna torta. Mislim da ću od nje da počnem. Baš ukusno. A sad ću probati bajkinu tortu. O da, moje omiljene bombone i čokolade. O, kakva je ovo čudna torta? Pa dobro, probat ću. Ukusnije nešto. Pobedila je torta od šefa. Ja sam rekla da ću da pobedim. Da vidimo ko će bolje da napravi toplu čokoladu sa marshmallowom. To ja mogu. Biće ti čokolada. Ništa lakše. Šta sadimo? Treba da počinjemo. Moje tajne ukusne tople čokolade je u tome što ja koristim omiljenu čokoladu Margot. Treba dobro promešati i sipati u čašu koju mi je Margot poklonila. Pogledaj koja lepota sa mojom slikom. Pa šta? Ništa ti ne razumeš. Sad ću probati kako mi je ispalo. Ukusno kao i uvek. Hoćeš malo? Ne moraš. Prava topla čokolada treba da se pije iz ovakvih čaša. Sipat ću toplu čokoladu. Sad treba da mutim šlak i da ga stavim lepo odozgo. A onda da ukrasim sve to marshmallowom. Ovako treba da izgleda topla čokolada. Ne diraj rukama. O, šta ja da radim? Opa, šlak. To će mi trebati. Kako ukusno. Treba da stavim više šlaga odozgo i više marshmallowa. Ovako. A još ću dodati bombone. A još oreo i čokoladan sirup. Da, i ove štapiće. Ovako sigurno još niko nije radio. Probat ću prvo toplu čokoladu. Tu ima baš mnogo marshmallova i bombona. Ovo je veoma ukusno. Opa, ovu sam šolju poklanjala baki. Mada topla čokolada joj nije nešto. A za ovu čašu će mi biti potrebna slamčica. Ukusno. Treba malo da razmislim. Ovog puta je pobedio Andy. To. U mladosti nisam loše žonglirala. Ovog puta treba da spremite čips. Dobra, draga. A kako se on pravi? A vidjet ćemo ko će koga. Da, sunce moje. Šta da radim sa tim? Sve je lako, gledaj. Uzimaš krompir, čistiš ga, ovako,
Onda sečeš ovako. Pališ šporet. Sipaš ulje. I stavljaš krompir. To je to. A ništa teško. Jasno. Pa, pazi se krompiru. Sad ću te brzo spremiti. Sipat ću što više ulja. Nemam vremena da čekam. Upalit ću šporet odmah na maksimum. Poklopac će mi trebati za zaštitu. Dobro, bacam krompir. Čuvaj se. Jao, izvini bako. Budi pažljiv, Andy. A vreme je da preokrenem svoj čips. Ja mislim da je ispalo super. To je običan čips. Moj čips će da bude stvarno predobar. Uzet ću lepinje. Pažljivo ću ih iseći. A sad ću preliti uljem. Bako je onako nećete moći da ponovite taj recept. Zagrevam ulje. I pržim isečene lepinje do rumenila. To je to. Najukusniji načos je spreman. Ostalo je da dodam sirni sos. Istopit ću sir i poliću načos sa njim. A zatim ću ga ukrasiti limetom i to je to. Remek delo. Ja ne bih tako rekla. Jao, Andy, tvoj čips. Jao, potpuno sam zaboravio na njih. Nadam se da Margo voli koricu. Sumnjam. Šta da radim? Znam, sirni prah će sve popraviti. Dodat ću što više. Da, sad treba dobro promešati. Jao. Izgleda da nije pomoglo. Dobro, nadam se da će se Margo svidjeti. Moj čips je gotov. Malo soli i ispašće veoma ukusno. Odlično. Oho. Kakav je ovo ugalj? Dobro, probat ću pačence. Fuj, kakav užas. Ne, ovo je nemoguće jesti. A ovaj čips izgleda ukusno. Jeste ukusan. Je li ovo sigurno čips? Dobro, probat ću malo. Ne, čudan ukus. Bakin čips je najbolji. Da, ja sam rekla. O, kečap će mi trebati. A vidjet ćemo ko od vas pravi najbolji špagete. Nema problema. Naravno, draga moja. Kada bi samo znao kako se spremaju te špagete. Dobro, sad ću sve shvatiti. Zašto ne ulaze? Pa hajde, ulazite. A šta ako probam sa ovim? Ulazite. Glupe špagete. Sada ću vam ja pokazati. Šta radiš to? Za početak treba da uključiš šporet. A vidiš? A onda tek da stavljaš špagete u vodu. Ovako, jesi razumeo? Da, bako, sad je sve jasno. Ajoj, vi sigurno nemate šanse. Prava pasta se pravi samostalno. Treba mi brašno. Sipam gomilu, pravim rupicu u centru. Onda uzimam jaje, pažljivo ga razbijam i mešam testo. Sad dodajem malo crne boje da bi moja pasta bila neobična. Sad testo treba da se pokrije folijom na neko vreme i da se čeka. Još malo. Da, to je to. Testo može da se vadi. Odlično. Sad ga treba razvaljati i seći. Ovako izgleda prava italijanska pasta. Sada treba skuvati špagete i pažljivo ih staviti na tanjir. Mislim da će se hobotnica dobro uklapati uz pastu. Ispržit ću je, stavit ću je odozgo. I gotovo. Što to radiš? Šta će ti toliko kečapa? Kečapa ne može biti previše. Jao, šta je ovo? Andy, šta radiš? Sad ove špagete neće da izlaze. Nema veze, sad ću ih izvaditi. Probat ću viljuškom. Mislim da špagete ne treba ovako da izgledaju. Pa zašto je tako teško spremati ih?
A šta ako uzmem gotove nudle umjesto špageta? Da, njih ću sigurno uspjeti da spremim. Samo treba sve zaliti vrućom vodom i sad čekati malo. To je to. Kupovne nudle, ozbiljno? Kakav užas. Završio sam. Cool. Hobotnica? Ozbiljno? Izgleda odvratno. Kako da je jedem? Fuj, gumene. Ne mogu ni pače da odgrizem. Fuj, odvratno. O, špageta sa kečapom izgleda ukusno. Probat ću. O, da, stvarno je ukusno. Nudle u kutiji. Zanimljivo. Nije loša, ali veoma ljuto. Goru mi usta. Cool. Ličila sam na zmaja. Pobedio je Andy. Šta? Jesam ja pobedio, stvarno? To. Ćao svima. Pogledajte svoje zadatke. Ballerina cappuccino. Sve jasno. Dakle, da vidimo. Moram razmisliti šta ću. Da, znam. Ova okrugla kora mi odlično odgovara. Sad ću pažljivo isteći sredinu. Tako je. Zatim ću sastaviti kocku i dodati krem. Sa svih strana, tako je. Zatim ću sve ravnomerno razmazati. To je to, šolja je gotova. A sad ću početi sa ukrašavanjem. Zalepit ću ovakve lepe oči, obrve, nos i obavezno usta. Kakva lepotica je ispala, samo pogledajte. Ostalo je da je napunim. Zato ću uzeti M&M's bombone i sipat ću ih pravo u šolju. I kakav kapućino bez pene. Ja ću koristiti mlečnu i belu čokoladu. Tako je. A sada belu. Ostalo je napraviti lep crtež odozgo. Eto, sve je gotovo. Izgleda divno. Ovo je zaista super. A moram da se potrudim. Evo tvog zadatka, bako. Šta? Ajkula u patikama? Zanimljivo. Dobro, ja počinjem. Prvo moram da izmrvim ovu koru. Uradit ću to rukama. Ovako. Eto šta sam dobila. To je baš ono što mi treba. A sad ću uzeti malo pavlake. Dobro. Dodat ću ka ovim mrvicama. A odozgo ću sipati mleko. Sada sve to treba dobro promešati. Eto tako. Sada od ovoga se može napraviti to što mi treba. Prebacit ću testo na dasku i obmotati ga folijom. Zatim ću razvaljati sve oklagijom. Odlično. Sada treba skinuti foliju i iseći krajeve da bih dobila ravan lepi sloj. Odozgo ću sve premazati filom, a zatim uviti. Sve treba raditi pažljivo da ne polomim i ne ispustim. Tako je. Ostalo još malo. Sad ću oblikovati testo. Ispalo je slatko. Ostalo je samo da obojim to. Zato ću koristiti belu čokoladu. Sipat ću je pravo odozgo. Polako i ravnomerno. A sad ću dodati plavu čokoladu. Da, to će biti idealna ajkula. Da vidimo šta sam još zaboravila. Da, oči. I naravno zubi. Odlično. Ispalo je čak i bolje nego što sam očekivala. Svaka mi čast. Ja imam problem. Moja kora je malo izgorela. Ali nije strašno. Znam šta da radim. Samo ću skinuti izgorelu koricu i niko ništa neće primetiti. Eto, nešto počinje da se ocrtava. Savršena glava krokodila. Jel da, bako? Da, dragi. Sad ću obojiti krokodila. Taman imam čokoladu zelene boje. Dakle, preliću glavu čokoladom. Tako je. A višak čokolade će se slivati u tanjir. Odlično vide. Sad ću zalepiti oči i zube. Tako je.
Super! Samo nešto nedostaje. Evo ga! Idemo! Ovo će savršeno odgovarati mom krokodilu. Sad čekajte. Ćao, ćao. Gledaj, šta je tamo? Ups, izvini. To je bilo teško, ali uspeo sam. Dakle, to mi neće trebati. Da, ispalo je ekstra. Biro krokodilo. Ne mogu da se nagledam. Završili smo. Prijatno. Wow, sve izgleda jako dobro. Jedva čekam da probam. Izgleda ekstra. A kakav je ukus? Sviđa mi se. A sad je tvoj red. Da? Kako divno miriše. I to mi se sviđa. Odlično. Idemo dalje. Kako zanimljiva konstrukcija. A sad ću probati ovog krokodila. Fuj, kako odvratno. Šta je ovo? Izgorela kora? Dakle, pobedila balerina Kapućina. Pa naravno da sam to ja. Da li je neko sumnjao? Evo vašeg sljedećeg zadatka. Pažnja, pažnja. Gledajte. Intensivni bananini. Boneka Ambalabu. Sve je jasno. Ja ću početi. Dakle, prvo treba nacrtati konturu. Uradit ću to crnim testom. Da, tako je. A sada mogu obojiti sve to. Dodat ću belo testo. A zatim brown. Da, odlično mi ide. To je to. Može da se skida sa šporeta. Gledajte kakav lepotan je ispao. Stvarno ni loše. Dakle, sad je moj red. Sad ću vas naučiti da pravite remek dela. Počinjem da crtam glavu. Da. Zatim ću napraviti ruke. I koru od banane. Počinjem da dodajem boj našem remek delu. Prvo bela, zatim roze i naravno žuta. I još malo i sve će biti gotovo. Hajde da vidimo šta smo dobili. Eto, to je to. Intensivni bananini. Ispalo je super. Da, svaka ti čast. A ja ne mogu tako. Bako, stala si samo ti i evo tvog zadatka. Okej, sad ću vam pokazati staru školu. Ja sam u mladosti išla u umetničku školu i također nešto umem. Odlično. Prvo mi treba crno testo. Sa njim ću nacrtati konturu, a zatim ću sve obojiti. To je lakše nego dečje bojanke. A moja žaba će biti neodoljiva. Tako je. A sada veoma pažljivo skidam. Eto, tako se to radi, dečurlio. A prijatno, mala. Wow, kakva lepota. Svi su ispunili zadatak. Sad ću probati šta je spalo. Veoma dobro. Dakle, ko je sljedeći? Kako je to cool. Sad ću probati. Da, mnogo ukusno. Kakva smešna beba. Ajde, dođi kod mene, sad ću te pojesti. Da, i to je jako dobro. Kakav težak izbor. Ne znam, svi su pobedili. Jeste čuli, svaka nam čast. A sad mi se jede nešto normalno. Hoću prženo jaje. Može. Prosto ko pasulj, ja sam spreman. Bako, probudi se. Sve ćeš prespavati, hajde. Bako. Šta? Pogledaj tamo je zadatak. Pa to je prosto. A gledaj, prvo ću sipati ulje u tiganj. Hajde sada ti. Dobro, sad ću. Šta je ovo? Zašto se ne lije? Hajde. Jao, nešto nije u redu. Pa nema veze. Jaje ulje neće pokvariti. Jao, ti si stvarno smotan. Dobro, sada uzimam jaja. Tako je, pažljivo ću ih razbiti u tiganj. Kakva magija. Sad ću pokušati.
Pa izgleda da sam uspeo, ali ne baš onako kako sam hteo. Jao, sve sam pokvario. Pa ne brini, dragi, nema veze. Ja, ovi amateri ne znaju ništa. Gledajte kako to radi pravi šef. Dakle, prvo odvajam belance od žumanceta. Tako je. Ljuska ide u đubre. Ona nam neće trebati. A sad ću umutiti belance mikserom. I zapamtite, nikad ne izvlačite iz činije uključen mikser. Inače će ja biti na vama. Tako je, belance je spremno. A sad ću raditi sve isto sa žumancetom. Idemo. O da, završila sam. A sad ću sipati žumance u tiganj i ispržiti sve. Odlično, na redu je belance. Sipat ću ga odozgo i ravnomerno rasporediti kašikom. O, šta je to? To je, bako, moja specijalna kajgana. A be, samo se hvali. Nema ništa bolje od klasičnih prženih jaja. O, ja sam završila. A mamice, šta je to? Ulje puca, šta da radim? Trebao sam samo da isključim šporet. Hvala, bako. Dakle, uzet ću tanjir i servirati moje jelo. Jao, ne izgleda baš dobro. Ali sad ću pokušati da uradim nešto. Dodat ću malo više šlaga. Da, on uvek pomaže. Tako je, prijatno. A, prijatno. O, ja sam tako gladna. Jedva čekam da probam. Ovo jelo izgleda zanimljivo. O, Bože, šta je to? Fuj, to je odvratno. Ne mogu da verujem da sam stavila to u usta. Fuj. Neću to da jedem, nema šanse. A ovo već izgleda primamljivo. Liči na neku pitu. O ne, ukus nije lep, ne sviđa mi se. Dakle, nadam se da će treći pokušaj biti uspešan. Sad ću probati. O da, to je jako ukusno. Konačno normalno jelo. Imamo pobednika. Bako, čestitam. O da, klasika je najbolja. Daj da ti popravim kafu. Bako, ne dirajte me. Završila sam da crtam, pogledajte. Hoću žele sa ukusom kole. Hoćete moći da ga napravite? Hajde, počnite. Treba mi kola. Otvorit ću je i popiti, jer mi treba samo flaša. Da, tako je. Obožavam kolu. Ups. Nemoj. Izvinite, ne mogu da držim to u sebi. Ups, malo sam preterao. Dešava se. Dakle, sipat ću u flašu bombone njorc. Super. Ostalo je dodati kukuruzni sirup. Baš je lep. Super. To je to. Flaša mi više ne treba. Maj, pazi. Odvratno. Ups, izvinite. Sada moram staviti poklopac i sve dobro promešati. Tako je. Mislim da je dovoljno. A sada stavim flašu. Ej, rekao sam stavim flašu. O ne, zaletio sam se. Ajoj, hajde. Kidaj se. Pao sam. Ne brinite, sve u redu. Otkinuo sam flašu. Konačno. Sad je stavljam u činiju sa ledom i čekam. Jao, taj žele izgleda čudno. A ja ću napraviti žele od meda. Jao, nemam više meda. O, tačno. Idem u šumu po led. Tamo su moje drage pčelice. Kakav kostim. Zdravo, pčelice. Hoćete mi dati malo meda? Tišina, smirite se. Uzet ću samo malo. O, da, kako je lep. Odlično. Toliko će mi biti dovoljno. Ćao, čao. Eto, stigla sam. Pogledajte, donela sam med. O ne, koliko pčela. Sad ću skinuti lopaticom malo meda u flašu. O, kako slatko. A med je tako lep.
Ne razumem, ko tako galami? Nema nikog. Jao, donela sam toliko pčela, nisam primetila. Dobro, uzmite sve med, ne treba mi više. Sad je sve u redu. Izvinjavam se, dakle, napunila sam flašu medom, zatvorit ću je i staviti u frižider. Ostalo je malo sačekati. Jao, sada ne sumnjam da ću ja pobediti. Ja ću uzeti kolu i napraviti žele pravo od nje. Sipat ću kolu u tiganj, a zatim dodati žele bombone sa ukusom kole, a posle ću sipati malo zlata. To će biti ne samo ukusno, već i jako lepo. Da, tako je. Sada treba sve dobro promešati, a zatim sipati sve u praznu flašu od kole. O, da. Kako lep žele mi je ispao. Oduševljena sam. Dakle, flaša je puna. Završila sam. To je super. Ne, Mike, to je užasno. Da, užasno. Užasno super. A sada treba to zalediti. Uradit ću to uz pomoć tečnog azota. Da, brzo će zalediti kolu. O, Mike, vidi kako čudo. Ne mogu da verujem. Za malo da zaboravim na svoj žele. Eto, sve je spremno. Može se probati. Odlično. Prvo ću probati ovo. Izgleda baš lepo. Wow, super, kako slatko. Svidjelo mi se. Šta ovdje? Wow, izgleda zanimljivo. Ne mogu da verujem. To je zlato. O, da, i ukus je super. Oduševljena sam. Pa ostalo je treće jelo. Wow, unutra su bombone njorc. Obožavam ih. Sad ću probati. Wow, neverovatno. Baš mi se sviđa. Mike, ti si najbolji. Pobedio si. Što, ozbiljno? Cool. Pogledaj, šefa. Bako, ne smetajte mi. A sad mi se jedu palačinke, jel može? Hajde, spremite mi najlepše palačinke na svetu. O, pa to je lako. Sad ću sipati na tiganj malo šarenog testa. Želim da napravim palačinke u obliku meda. Da, to će biti baš slatko. Odlično mi ide. Kako slatko. Bako, ne dirajte. Došla mi ideja. Sad ću napraviti najlepšu palačinku. Emily i ja imamo kuće koje se zove Chloe. Tako da ću napraviti palačinku u obliku naše Chloe. To će biti jako lepo. Prvo treba nacrtati konturu, a zatim obojiti sve. Da, naranđasta boja najviše odgovara. Wow, odlično mi ide. Emily će biti oduševljena, siguran sam. Dodat ću malo roze boje i to je to. Ostalo je samo sve prevrnuti. Wow, divno. Bako, a gdje je nestala baka? Treba uzeti malo povrće iz moje bašte. Malo šargarepe. Aha, tako je. Odlično. Stigla sam, jeste me izgubili? Išla sam u baštu. Pogledajte, donela sam sveže povrće. Narendat ću povrće. Zatim dodati brašno. I jaja. Tako je. I naravno treba sveže mlijeko. Baš je zdravo. Ostalo je sve promešati i moje testo je spremno. Mogu ga sipati na tiganj. Imat ću zdrave palačinke. Da, ostalo je samo sve prevrnuti. Jel osjećaš miris? Da, odvratno. Stavljam sve na tanjir i ukrašavam jogurtom. O, da. I obavezno treba dodati zelenilo. Kako vam se sviđa? Jao, jadna Emily. Dakle, vreme je da serviram svoje male palačinke. Stavit ću ih u činiju. Zatim ću dodati malo džemu od jagoda. O, da, baš je lep. Sipat ću ga u uši i to je to. Ja sam majstor. I ja.
Emily, prijatno. Wow, sve palačinke su tako lepe. Želim da probam prvo ovo. Uj, ne volim zelenilo. Šta? Ili to povrće? Fuj, odvratno. Neću to da jedem. Wow, a ove palačinke izgledaju jako slatko. Baš mi se sviđaju. I ukus je super. Zadovoljna sam. Wow, pa to je naša kuća Chloja. Nevjerovatno. Da, ovo je najlepša palačinka. Oduševljena sam. Da, opet sam pobedio. Da. Hvala, sestro. Ovog puta mi se jede burger. Jel može? Može. Uj, šta je to? Mleveno meso. Odvratno. Neću da ga diram. Ali moram. Eto, pljeskavica je spremna. Ostalo je ispržiti. A sad mi treba lopatica. Bako, a vidi kako mogu. Ovo nisam planirao. Jao, moja pljeskavica je uništena. Znate, neću opet da pipam ovo mleveno meso. Imam drugu ideju. Napravit ću slatki burger. Da. Prvo ću namazati nutelu na lepinje. Tako je. To će biti jako ukusno. A sad mi treba punjenje. Uzet ću marshmallow. A ja ću ugrejati svoje lepinjice. Tako je. Bako, sad ću vam pokazati kako se to radi. Gledajte. Bravo, bravo. Ne zanima me. A sad ću napraviti pljeskavicu. Odlično. Ispržit ću je. Nešto sam se umorila. Ne smijem da spavam. Aha, prevrćem pljeskavicu. Jao, šta je to? Zar ne vidiš? Hoću da ispečem svoj marshmallow. Tako će biti lepši. Da, dodat ću još želetrake i to je to. Moj burger je spreman. Šefe, jeste vidjeli? Jao, kako je dobro što Emily ima profesionalnog šefa koji će nahraniti. Ja sam već napravila pljeskavice, a sad ću ispržiti slaninu. Odlično, vreme da sastavim burger. Prvo kečap, a zatim salata, pljeskavica, sir, povrće i naravno slanina. Ponovit ću to još nekoliko puta. Da, to će biti baš veliki burger. Mala će biti oduševljena, ne sumnjam. Jao, kako velika porcija. Maj, šta ti je? Jao, tačno, vreme je da sastavim svoj burger. Stavljam salatu, pljeskavicu, luk i obavezno slani krastavci. Obožavam ih. Zatim paradajz, sen i kečap. Eto, baka je završila. Jao, šef ima veći burger, ali moj je ukusniji. Jao, Mike, šta radiš? Bako, ne brini, sve je pod kontrolom. Hoću da istopim bombone, to je to. Emily, možeš probati. Da, prijatno, draga. Wow, kako veliki burger. Sad ću ga probati. Jao, ne stavi mi u usta. Ali ukus je divan. Baš mi se svidalo. Idemo dalje. A šta je ovdje? Jao, sve je ispalo. To nije dobro. Šta je to? Ne mogu da verujem, to je slatki burger. Neverovatno. Sviđa mi se ova ideja. Marshmallow, žele bombone, nutella. Nije loše, ali htjela sam nešto slano. Dakle, pobedio je šef. Hvala, Emily, baš mi je drago. Ovo je kulinarski izazov. Tiffany, jesi već smislila šta želiš? A gdje je crtež? Neuronske mreže su ga napravile umjesto mene. Hoću jelo u obliku slona, ajkula i loga. To je sad jako popularno. Odlična ideja, Tiffany. Odmah ću početi da pravim log. Zove se Tun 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 Sagur. Dakle, sastavit ću tortu. Kore će biti čokoladne, a fil od vanile. Svaki sloj ću obavezno premazati filom. Tako je, odlično. A sad će mi trebati marcipan. Uzet ću četkicu i nastaviti da radim. Ja ne razumem te vaše popularne stvari. Tiffany, dete, pokaži još jednom. Ja, dobro. Gledaj, napravi jelo u obliku liri li, lari la.
Ali to je slon. I zašto je zeleni? Dobro, napravit ću, taman imam kaktus. Stavit ću preko kapicu u obliku slona. I dodat ću slatke čizmice. Gotovo. Samo što se bode. O, Elis, jesi napravila tortu? Da, je li liči? To je baš on sa slike. Dodat ću noge i ruke. Tung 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 sahur. Tako je. Super. I njegova omiljena palica. Ups, baka je pala. Kako smešnog slona ima. Šefa, šta ćete vi spremiti? Ja sam već sve smislio. Moram napraviti ajkulu. Počet ću od brašna. Napravit ću testo, a posle kore. Zanimljivo, šta će vam ispasti? Trenutak, skoro sam završio. Eto, Trallallero trallallà. to baš liči na ono što je nacrtala Tiffany. Dakle, probaj, draga. Oho, stvarno ste napravili torte po mojim crtežima? Liri li To je baš ono što sam htjela. Trallallero Hoću trallallà. što pre da probam. Ali sa bakinim jelom nešto nije u redu. A da li se to može jesti? Joj, još se mi prst ubola. Izvini, Tiffany. Nisam dobro razumela zadatak. Dobro, bolje da probam Elisinu tortu. Trudila se. Izgleda baš privlačno. Čokoladne. A ovdje ću probati peraju. Kako slatko. A sada samu tortu. O, da, to je prelepo. Ali ko će pobediti? Rešeno, šefe, pobjeda je vaša. To, znao sam da ću pobediti vas. Prestani da se hvališ, sad ću te prebiti. Šefe, šta tu radite? Ja sam odlučio da napravim tortu od svega što voliš. Dakle, upravo sam je polio glazurom od tvog omiljenog Skittlesa. O, da, to će biti prelepo. Pa, ne. Hoćete napraviti bolje nešto sa bombonama? Želim da ih bude veoma mnogo. Okej, sad ću smisliti nešto. Dakle, treba mi kalup. I seći ću krug. Tako je. A sad ću ga pokriti filom. Pažljivo, tako je. Zatim ću staviti preko još jednu koru. I nju isto pokriti filom. Divno. Zatim ću staviti treću koru i nju isto pokriti filom. Želim da moja torta bude šarena. O, da, to je prelepo, zar ne? Dakle, stavljam posljednju narančastu koru, a sad mi trebaju bombone. Ne, to je premalo pakovanje. Bolje da uzmem ovo. Dakle, sipat ću sve bombone unutra. Da, zato sam napravio rupu. A sad ću sve to pokriti. Odlično, ostalo je samo preliti tortu crvenom glazurom. Wow, pogledajte kako lepo curi. Divno, sad je sve ravno. Ostalo je samo dodati slovo S. Eto, to liči na jednu veliku bombonu. O, onda i ja znam šta raditi. Treba mi čokolada. Što više? Stavit ću je u činiju. A zatim ću istopiti uz pomoć fena. A vruć vazduh će brzo otopiti svu čokoladu. O, da, odlično mi ide. Pogledajte. To je to. Idemo dalje. Sada čokoladu treba zalediti. Koristit ću sprej. Kako moćan fen. Kako ga isključiti? Isključio se. O ne, a moja perika, gde je nestala? Kako da shvatim to? Oj, moje naočare su kod vas. Dajte, ne vidim ništa bez njih. Aj, kosu mi vrati. To je tako zabavno. Šefe, lepo ste izgledali. Dakle, treba mi Maltesers. Sipat ću ih u čokoladni kalup. Da, sipat ću što više. I pokrit ću drugom čokoladnom polovinom. Dodat ću etiketu i to je to. A vidim da ste već završili. Moram se ubrzati. Ja ću koristiti lubenicu. Sad ću je seći. Da, tako je.
A sad ću izvaditi svu unutrašnjost. Uradit ću to uz pomoć specijalne kašike. Odlično! A sad ću staviti unutra svoje kuglice od lubenice. I ukrasit ću sve grožđem i kupinama. Divno! Pokrit ću drugom polovinom kore. Završila sam. Tiffany, prijatno, draga. Uspeli ste? Dakle, počet ću od Skittlesa. Sad ću iseći pače. Neverovatno! Pa to je torta sa bombonama. Fantastično! Jako ukusno. Prelepo. Treba obrisati usta. Da, a sada želim da probam Maltesers. Sad ću ga iseći. Wow, koliko bombona! Neverovatno! I čokoladna kugla, baš je ukusna. Ali više me zanima Maltesers. Sad ću ga probati. O da, obožavam te bombone. I ostalo je probati samo lubenicu. Treba iseći. O, nekako čudno. A zašto je lubenica prazna unutra? A, nije prazna. Tu je voće. Sad ću probati. Wow, sviđa mi se. Prava letnja torta. Ali pobedila je šef. Opet. O da, to je moja već druga pobjeda. Bako, jeste vidjeli to? Najbolji sam. Dakle, a sad mi spremite sushi. Jel može? Boš sam gladna. Sve jasno. Spreman sam da počnem. Dakle, uzet ću nori i staviti pirinač na njega. Tako je. Zatim ću rasporediti sve. Odlično. Vreme je da stavim sir i krastavac. To je to. Sada mogu uviti to sve. Ostalo samo dodati crvenu ribu. I opet uvijam. Svaka mi čast. Ostalo samo iseći i servirati. I ja sam završio. To je klasična Filadelfija. Nju vole svi. Pa nije nešto. Ja imam bolju ideju. Dakle, treba će mi krastavac i rezač za povrće. Sad ću iseći krastavac na tanke trake. Tako je. Da, svaka mi čast. A sad će mi trebati blender. Evo ga. Unutra ću staviti 3 slatke paprike. I šargarepu, da. A sada zatvaram i uključujem. Sad čekat ću da se sve samelje. To je to. Uzet ću kašiku. I to će biti punjenje. Stavit ću to sve na krastavac. A sir sam već stavila, znači mogu uviti sve to. Ostalo je sve lepo servirati. I preko ću staviti još malo povrća. A moje zdravo jelo je spremno. Baka ne razume da suše od povrća niko ne česti. Slatki će biti mnogo bolji. Uzet ću 6 komada žvake Huba Buba i razvaljati sve to, tako je. A sada uzimam fil, evo ga. I scedit ću ga na žvaku, tako je. A zatim dodati M&M's bombone, žele mede i Njord bombone. Divno. Zatim ću uviti sve to i iseći. Eto, pogledajte, napravila sam ogromni slatki suši. Cool! Wow, jedva čekam da probam sve. Počet ću od klasike. Filadelfija. Što je to? Ne mogu da uzmem ništa štapićima. Ok, onda ću koristiti ruke. To je ukusno. A šta je ovdje? Je li to rolna od povrća? Izgleda sumnjivo, ali probat ću. Ne sviđa mi se. Probat ću nešto drugo. To je nešto slatko. Ne mogu da verujem. To je tako ukusno. Oduševljena sam. Ne mogu da se zaustavim. Poješću sve. Tiffany, ali ko je pobedio? Hej, šta?
Zar još niste shvatili? Alice, pobjeda je tvoja. To, hvala. To je moja prva pobjeda. Super. Ja sam već smislila prvo jelo. Hoću lubenicu. Hajde da počnemo. Naravno, Vivian. Meni je već pala na pamet ideja šta da uradim sa ovom velikom, sočnom lubenicom. Uzet ću nož. Zatim treba odseći gornji deo. Dalje uzimam blender. Umutit ću lubenicu unutra. Bravo, u kori. O, da. Super. Sada treba da prelijem naš sok od lubenice u flašicu. Kako teško. Da, tako je. Zatvaram i kapljem u vodu. Pogledajte, ispadaju prave džus bol kuglice sa ukusom lubenice. Super! Spolja je stiva obloga, a unutra ukusan lubenični sok. Sad ću sipati sve džus bol kuglice nazad u koru lubenice. Zatim dodajem malo belih kuglica. A posle treba preliti sve fantom. O, da. Toliko će biti dovoljno. Odlično. Zatim ubacujem slamčicu i ukrašavam sa suncobranom. Bako, kod mene sve gotovo. A šta je kod vas? Ja imam jedan dobar recept. Za početak treba dobro potresti lubenicu. Sa svom snagom, da. Tako je. Unutra je lubenični koktel, a njega treba preliti u činiju. Kako teško. Uspela sam. Sada uzimam različite bobice i voće. Kakav miris. Stavit ću sve u praznu koru od lubenice. Divno. Zatim ću uzeti moj domaći med. Ja ga obožavam. Zalivam sve bobice. Treba mi što više meda. Divno. Sada zamrzavam sve sprejom za hlađenje. Odlično. Posle treba odseći koru sa strane. Hajde da vidimo naš presek. Da. Ispalo je super. Ja još ništa nisam smislila. Moram se ubrzati i hitno nešto smisliti. Za početak razbit ću lubenicu. Uspelo mi iz prvog puta. Sad ću očistiti lubenicu i izvaditi svu unutrašnjost. Spremna sam da pojedem sve to. Da, to je jako ukusno. To nije bilo lako. Prejela sam. Sada vadim čajnik. Unutra stavljam čokoladu. Zatvaram i čekam. Čokolada je već meka. Može da se otvara i sipa u koru od lubenice. Da, kako lepo curi. Iscedit ću sve čokoladice da bih popunila cijelu polovinu lubenice. Da, super. Da, divno. A sada otvaram Skittles bombone. Sipat ću i njih u lubenicu. Da, cool. Posle ću uzeti žele medvediće. Sipat ću ih u čokoladu, tako je. I promešat ću sve. Kako to privlačno izgleda. I sama bih sve pojela. Ali to je za moju sestru. Ostalom, Vivian, možeš da probaš. Wow! A vi ste to sve uradili za mene? Ja sam tako srećna. Hoću da probam ovaj koktel. Ima mnogo džus bol kuglica. Super! Sviđa mi se. Pogledajte kako pucaju. Idemo dalje, šta još ima? Opa, to liči na žele. Probat ću. Baš ukusno. A to je nešto čokoladno. Sad ću probati uz pomoć kašike. Čokolada. Obožavam. Ali ko će pobediti? Niko. Vi niste ispunili moju želju. Ja sam htjela lubenicu. Pravu lubenicu. Da. Šta znači trebala ti prava lubenica? Pa što nisi odmah rekla?
sada ja hoću huba bubu. Hajde, smislite nešto za mene. O, ja već znam. Sad ću. Evo, našla sam žvaku. Evo je huba buba, hoćeš? Šta? Ne, ja hoću okruglu huba bubu. To je važno. Kakva šteta? Dobro, ali mogu popraviti to. Dakle, sipat ću svu žvaku u činiju. A sada treba rastopiti nju. Ja imam fen. On će mi sigurno pomoći. O, super! Pogledajte kako žvaka postaje tečna. A zatim nju treba preliti na dasku. Da, tako je. Sačekat ću kada se ohladi i seći na dugačke trake. A zatim ću uviti sve trake u rolne. Eto, sad sam napravila baš ono što hoće Vivian. Cool, svaka mi čast. A ne baš, ja sam smislila nešto bolje. Dakle, uzet ću paradajz i staviti ga u mikser. Zatim je potreban sok od paradajza. O, uspelo je. Svaka mi čast. Sipat ću sve to na ple i ravnomerno rasporediti. Da, vreme je da se stavi u rernu. Tako je, ostalo je malo sačekati. O, već je gotovo, može da se vadi. O, kakav miris. Lepota. I seći ću to sve na trake. Pažljivo. To je to. A sada trake treba da se uviju u rolne. O, divno. Dobila sam paradajznu žvaku. Šta može biti bolje? Ukrasit ću je i to je to. Ovo liči na paradajz. Da, ali to nije to. Ja ću pokazati šta treba uraditi. Važno uzeti marshmallow, sipat ću ga na tiganj, a zatim istopiti. Tako je. Treba nam tečni marshmallow. Odlično. Zatim uzimam zmajevo voće. Njega ću seći na komadiće. O, kako lepo izgleda. I dodajem to kod marshmallowa. Zatim ću sve promešati. A posle, gotov sloj žvake prebacujem na dasku. O, pogledajte kako lepa boja. Ostalo je samo da se iseče na trake. A sada najvažnije. Sastaviti rolne. To je to. Uspelo je. A Vivian, možeš da probaš prijatno. Vi ste se tako brzo snašli. To je cool. Probat ću prvo ovu roze žvaku. O, kakva je? Marshmallow, sviđa mi se. O, šta je dalje? O, kako neobična žvaka. Probat ću. O, ona je od paradajza. Fuj, odvratno. Gdje? Ostalo je da se proba žvaka moje sestre Nicole. Izgleda kao huba buba i ukus je super. Da, to je baš ono što sam htjela. Pobedila je. Nicole, da, čestitam. O da, znala sam, moja prva pobjeda. Juhu. A sada hoću prženo jaje, jel može? O, naravno, Mila. Dakle, ja ću uzeti papriku iz moje bašte i seći ću je na kolutove. Tako je. A sada stavljam to sve na tiganj. I uzimam jaje. Razbijam u svaki kolut paprike po jedno jaje. Ovako. Kada jaje bude gotovo, onda ga prebacujem na tanjir. Eto, tako je. Šefe, šta to radite? Zadatak je jaje. Ja imam svoj pristup. Ja sam odlučila da napravim tortu. Sastavit ću i premazati kremom. Da. A sada otvaram teglu Nutelle. Sipat ću odozgo. O, da, kako lepo curi. Svaka mi čast. A svi vole Nutellu, jel da?
Zatim mi treba šlag. Sipat ću ga preko. A sad je na redu konzervirana breskva. Stavit ću je u sredinu. Da li vas to podsjeća na kajganu, jeli? O, nije loše. O, šta to radiš? Kako ukusno! Ja obožavam šećernu vunu. O, pala mi je na pamet ideja. Napravit ću kajganu od šećerne vune. Eto, tako. Uspela sam. Vivian, probaj! O, da, naravno. A, hoću da probam prvo tortu. Izgleda super privlačno. I miris je super. Probat ću. O, ovo je preukusna torta, ali od jaja ovdje nema ništa. Okej, hajde da probam sad ovu kajganu u paprici. Podsjeća na cvetiće. To je super ukusno. Da, sviđa mi se. Ali ostala je još ova kajgana. Ona stvarno liči na oblak. Probat ću. Wow, pa to je šećerna vuna. Zanimljiva ideja. Ali pobedu ipak dajem Bagi, da. O, meni stvarno, kako neočekivano. Hvala, Mila. Tako sam gladna. Ali gde je treći učesnik? Izgleda da je to on. Ko je to? Ćao, ja sam robot. Hajde da počnemo. Ovo? Robot mi još nije kuvao. Dobro, prvo jelo je torta. Super, baš me zanima kako će kuvati robot. Za početak treba odlučiti koju tortu ću da spremam. Sve ove torte je spremila veštačka inteligencija. Ova odgovara. Treba mi postolje za tortu. Odlično. Uzet ću čokoladne kore i staviti ih na postolje. A sad ću premazati sve kore kremom. Što više fila, torta će biti lepša. Zatim mi treba srebrni čokoladni sirup. Pogledajte kako lepo curi. Ali to nije sve. Zatim mi trebaju oči. Stavit ću ih na tortu. Ovako. I srećan osmeh. I uši. Čak i roboti imaju uši. Samo što su moji posebni. Stvoreni su da hvataju signal. Jo, kako slatko. Također sam pripremio cake popsi. Moram ih napuniti strujom. Odlično. Ubacujem ih u moju robot tortu. Sad i ona može hvatati signal. Robot je zadovoljan. Šefe, a šta je kod vas? Mali robote, pokazat ću ti pravo kuvanje. Nažalost, robot to nikad neće ponoviti. Prvo ću uzeti aparat sa šarenim Skittles bombonama. Trebaju mi bombone različitih boja. A sad ću ih lepo poređati na torti. O da, savršeno. Sad mi treba tegla Nutelle. Ne mogu da je otvorim. Robote, možeš li mi pomoći? Naravno. Dajte mi malo vremena. Pogled može napraviti rupu u poklopcu. Gotovo. Sad možete lako otvoriti teglu. Hvala, robote. Odlično si ispunio zadatak. Dakle, sipat ću Nutellu na tortu. O da, savršeno. Uzet ću etiketu od Molinih omiljenih bombona, da odmah zna od čega je torta. Kako je lepo ispalo. Da, šefe, tvoja torta je zaista prelepa, ali moja će biti bolja. Sipat ću na tortu plavi krem. Imat ću tortu u obliku jednog poznatog lika. Uskoro ćete ga vidjeti. Dakle, stavit ću oči
i sipati puno čokoladnih kolača. Obožavam ih. Sve je uspelo. Cookie Monstrum je spreman. I sama bih ga rado pojela. Ko je razbacao kolači? To nije u redu. To je smeće, smeće, smeće. Moram baciti to. Uključujem svoju supermoć koja će uspremiti sve mrvice sa stola. Robote, šta radiš? O, uspremio si sve mrve sa stola. Super, hvala. Molly, probaj. Wow, vaše torte izgledaju super. Oho, znam ovog lika. Obožavam ga. Ali prvo ću probati tortu sa Skittles. Wow, prelepo. A sad ću probati ovu tortu. O, da. Obožavam ovi kolači. Prelepo. I kore su baš sočne i mekane. Ostalo je probati tortu robota. Udara me struja. Pobedila je ova torta. Stvarno, tako sam srećna. Hvala, hvala. Svaka čast Jess. Sada želim piletinu. Tako sam gladna. Požurite, molim vas. Odlična ideja, Molly. To je zaista cool. Treba mi jedna piletina. Preličuje ukusnim sosom da bi bila sočna. Razmazat ću sos i staviti piletinu u rernu. Baš je zgodno imati rernu u sebi. Gotovo. Može se vaditi. O, da. Piletina se savršeno spremila. Ispalo je čak bolje nego što sam očekivao. Sad mi treba povrće. Šefe, pomerite se malo. Hvala. Paradajz mi također treba. Crveni ću skloniti za sad. A žuti ću iseći na lepe komade. Da. A sad mi treba daska. Iscedit ću na nju kečap i sen. A zatim staviti paradajz. I piletinu naravno. Serviranje je bolje nego u restoranu. Robote, možeš li da ispečeš moje meso, molim te? Naravno, nije nikakav problem. Trenutak. Treba mi nekoliko sekundi. Gotovo. O, ne, sve je izgorelo. Molly se to neće svidjeti. Prijatno. Opa, završili ste. Kako je sve lepo. Osim ovog, to neću jesti. A ovu piletinu ću rado probati. Wow, baš ukusno. Poješću svaki komad. Da, piletina je spala tako nežna. Što? Nema više? Ali nisam se najela. Dobro je što imam još jednu piletinu. Miriše baš dobro. Probat ću batak. O, da. Fantastično. A robote, tvoje jelo najbolje. To pobeda je moja. Pobeda je moja. A sada želim koktel. Važi, Molly. Izvadit ću epruvete sa najlepšim sokom. A sada dodajem tajni sastojak. Evo ga. Neću vam reći šta je to. Ostalo je samo promešati sve u šejkeru. Mešam, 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 mešam. Završio sam. Odlično. Sada mogu otvoriti. Ubacujem slamku, ukrašavam pomoranđom i može se probati. I ja imam super ideju. Koristit ću gazirani sokovi. Prvo ću promešati sve zajedno. Super!
A sada treba dodati što više omiljenih bombona Molly. Svidjet će joj se? Da, ekstra. Ostalo je dodati Mentos i to je to. Pretnja, to treba uništiti. Uništiti, proces uništavanje pokrenut. Hvala robote, spasio si me. Ali čime da poslužim Molly? Pa, pošto nemam koktela, daću joj običnu kolu. Nema veze. Ja sam napravio mlečni koktel. Ostalo ga je sipati u čašu. Wow, pogledajte kako lepo izgleda. Napravio sam šarene koktela sa voćem i bobicama. Molly, možeš da probaš. Oho, koliko različitih koktela. To izgleda dobro, ovo... samo kola? Ozbiljno? Pa ništa posebno, kola je uvek ukusna. A sad ću probati koktel sa farom. Izgleda zanimljivo. Kako čudan ukus. Šta mi je? Ne sviđa mi se. Dakle, konačno mogu probati posljednji koktel. Wow, pa tu je toliko ukusa. Baš mi se sviđa. Neverovatno, to je nerealno. Šefe, ti si pobedio? Da, pobeda je moja. Molly ima odličan ukus.